Da. Ali nećeš u Maricu govoriti o čovječu. Doćemo tamo, šta je problem? Evo idemo. Pa evo idemo s vama. Idemo s vama, ako se bojite da se... Molim vas, samo nekoliko riječi, nema potrebe ni za kakvo uzbuđenje. Danas je praznik Svetoga Vasilija Ostroškog. Dajte, braću, da dostojanstveno proslavimo. Nikakav problem. Postoje ove mjere. Zavela koliko su one zakonite, koliko nisu zakonite, postoje. Postoji... Ne želim da ovo... Božo. Hoćemo kao ljudi da se dovolimo ove srto vasilje.
Civilno auto, pa ne može da ide u Maricu. Ne može u Maricu. Civilno auto, već mladik u Maricu. Svi sa vladikom do policije! Svi sa vladikom! Vladika! Svojim autom! A ja sam robot, ne. Znam ja da ti jesi nogu, znam ja. Što se strašim nego što znam. Ajde, ajde.